Sunik, još. Ajmo momci. Ajde. Žul, neću vas protočina. Žul! Evo je, opa. Mita i njegova Zora. Ajde! Žul! Ajde! I brzi njegov ogromni konj. Pa jebote ovo. Bicikl. Ajde, miruj. Gdje će se sada, a? Muzika bez struje. Znaš šta je ovo? Znaš šta je ovo? Pa stupčina. Bez kajaša, brate, kao muzika bez struje. Itala, eat now. Možeš let spavat na njemu. Demonstracija sportskih mogućnosti. Rome! Rome! Ne tvrkaj, poginuti na nas. Ovo je kola, bo! Op! Da. Ale! Je to Nasser Orić. Tako ti, ja. Evo da.